Jednoga dana u carstvu sreće šetala se mala Mila, a obećala je ocu da daleko ići neće. Trčala je Vila sve dalje i dalje, jurila leptire da pozdrave šalje. Pitate se kome? Reći ću vam sada. Drugarima svojim u susednom carstvu u kome uvek igra vlada. Opazi je zli čarobnjak, iz šumarka gleda tajno, pa postavi svoju zamku da izgleda bajno i očara šumu celu da se sija vrlo sjajno. Šta se to presija u daljini? Izgleda vrlo lepo. Idem da pogledam. O, pomać! Konačno te ima! Kako smo tužni. Cijelog dana plačemo i niko nije srećan. Hajde da pokušamo da se igramo. Hajde! Ili podneljuti se čoveče. Ja ću da budem plavi. Ja ću crveni. Dobro. Zelen. Žut. Ja ću žut. Da su ostali plavi. Ja sam prvo rekla. Nije tačno. Ja sam prvo dala. Ja ću da budem. Ja sam plavi. Ne, ja hoću da budem. Ne. E pa ne može. E pa ja ću da budem žut. E pa ne može. 1, 2. Nije fair, virim. Ne virim. Svi smo prvi zajedno. Nije. A ti Ana, uvijek se gura da se takneš na mestu kako ti ja taknem. Nije tačno, uvijek samo nađe svoj mesto, ti se guraš. Ne guraš se. Guraš se. Nije tačno. Nije tačno. Lena, šutni. Izvini, nisam je lepo šutnula. Ne umeš da šutiraš, izbači nas iz igre. Nema, ali pomeri se od nas jer ne znaš ništa. Zašto sam rekla Leni da ovdje? Šta mi se dešava? Ja se nikada nisam svađala, ali danas jesam. Šta je meni? Možda je Vila sreću u nevolji. Ja to isto mislim. Uvijek smo bili srećni, a ona je bila bezbedna. Čim nismo srećni, sigurno je u nevolji. A kako ćemo onda da je spasemo? Imam ideju, trudit ćemo se da budemo što bolji jedni prema drugima. Važi? Važi! Idem da pozovem Lenu da joj se izvinim. Da, Lena! Dođi. Hajde! Jesi li dobro? Ovo je stvarno gurno. Hvala. Jaj! Srećni nedelja! Hvala vam puno. Vi ste najbolji drugari na svetu. Svojom igrom i slogom ste me oslobodili. Obećavam da će vam za sve želje ispuniti. Nema na čemu!